Danesom. Danas odvajamo za to, pa dok bude. Idemo kaca kamen. Samo ispolo kada ne izgorimo poslije za ovo. Naravno. Za kopru. Pa humani. Evo, redukujem jedan bak. To i ja sam već u jedan. Samo kadenca. To je moja vožnja, ona kadenca. Ajde, ja nikad nisam bio na kaca kamen. Idemo kaca kamen iz Koling. 2025. Ne kao da se spuštila šticnice. Jaki to reća pa imam ovo. Ja Imam i ja. ja, aj vozimo dok se... Kako će ovdje bude dobar spust poslije. Ja neću da letim toliko jer ne mogu ja skoro spratim sa kartel. Ne mora da letimo, bitno je da uživamo. Dobro. Sad 4 km, svaki put će voziti. Nema. Pola sat. Najviše. Mi pobrže. Ma kude pobrže, meni se... Najviše pola sat. Ima zakucavanja. A ima sigurno. Pa 45 minuta. Ne. Ne, to ne je bratko brzo. Pa evo sad idemo 7 km na sat, ako te kad bude, znači... Ma kude je gledaj. Petarda kod me. 5-7, dobro. Petica. To ti je brzi hod. Da. Ne, nije brzi. Brzi od 6-7. Tu ne može zajedno, ajde. Jedan po jedan. Stavni mi se pred oči, naočar. Jadine turiot kako pojdemo od planinarski ti. Sad se bio otkućen. Koliko? 170. Kada preve. Kakva lepota, a? Milina. Tije ljudi su na kacu kamen već sad krenu. Koje ga znaje? Gledaj, ko je tu? Majno, da vidimo batu sve usputno. Ajde, Đuki, Ajde. da te uvatim. Ne mislim ni da oprostiš. Izginemo mi ovdje. Em, To su samo 3 km. Ne žurite. Navikli. Dobre, već smo kilometar prešli.